I ćao ljudi, danas igramo Minecraft, ali ne preživljavanje. Znači kreativ mod, pravit ćemo veliki grad u nekoliko epizoda, malo više. Znači, i sad ćemo da krenemo. Znači, prvo što će nam trebati je kamen, onda treba će nam neki ukrasni, na primjer stakla, a ne ovo. Onda da vidim samo šta će nam trebati. Znači podesio sam muziku da se čuje malo jače. Blue, ne treba na stvar. Onda da vidimo šta nam još trebaju nam stepenice od kamena, samo da ih nađem. Evo može ove. Onda treba će nam mostu, ne. Dobro, nam više ništa neće trebati, može samo deske. Može bro. Samo malo još da smanjim video setting, music sounds. Tako. Znači, evo sad ćemo da počnemo. Znači, prvo ćemo jednu veliku kuću. Nije ni bitno kolike su dimenzije. Ovo nam je naša prva kuća će nam biti. Tako, tako. Znači sad idemo drugom. Onda idemo, beži bre. Izađi. Dotle. Beži, beži. Da uzmemo mač. Ovaj dajem mač. Da ga ubijemo. Onda trebamo ove male. A beži. Nešto mrzimo ove male piđavce. A beži. Viš. Dobro, ti si otišao. Znači sad trebamo ovo da gradimo. Znači vidite kako lijep pogled imamo na grad. Tako. Sad mi se malo jako čuje tastatura. Ne znam zašto mi je stara. Trebam da kupim novu. Sad da vidimo. Beži bre. Evo kod dvorac. Znači možda ćemo graditi dvorac, ne znam. Igrat ću nekad i tako mape, nekad ćemo igrati Hunger Games. Ajde. A sad da vidim da li je ovo malo visoko. Nartaman. Kamen. Sada smo nabacili. Sada nastavimo.
Nadam se da će vam se svidjeti, mislim da će prva epizoda biti malo smor. I vama i meni. Ali ipak je to prva epizoda. Znači sad trebamo krov, neću krov u stepenicu, samo ću da ga pređem ovako. Sad ne znam da li će nam ovo biti malo nisko. Neće taman. Ne, tu dole. Znači napravit ćemo super kuću. Stavio sam da bude lako, da ne napadu zombiji. Šta mi izglasam? Pokazivat ću tako tutorial neke za Minecraft. I ovo je naša kućica. Znači sad trebamo samo vrata da... I evo ga, malo mračno. Znači, uzet ćemo... Samo da vidim... Hrana. Da samo da splaniram šta ćemo sve da stavimo unutra, neke slike ćemo da stavimo, painting, onda chest i baklje. Tako. I evo ga, samo malo, sad dopim, treba nam, stavit ćemo ovdje negdje, ne, šta ja radim, tako, naš slike sam stavio, treba nam krevet, samo da izbacim. Kako imamo lijep pogled. I da, prozor isto. Samo da vidim vrata. Prvo krevet ćemo. Onda ćemo da ga stavimo tako. Onda bacit ćemo ga napolje. Šta sam ono htjela? Prozor. Tako. Onda ja sam da mi neće se zvani zombi. Onda treba će nam vrata. Sad gdje su vrata? Znači odavno nisam igrao Minecraft, sve sam zaboravio. Znači, sad stavimo vrata i možemo, ovdje ćemo završiti naš mali gameplay. Znači, da drži vrata rukama. Znači, evo ga, novi dan. Ovako mi izlazimo. Ću se staviti više. Znači, ovo bi bio kraj gameplaya. Hvala što ste gledali. Like, share, subscribe i doviđenja.